esta ceremonia es para limpiar el espíritu. Sasa que exipi y mi custamen de cat que to, hola la mente cat que quima, hola la. Que te lo hagas que ni voy, que te tu laclo, mucha ni puxica. Oni, ¿cuál tenés? ¿Coriste? Se puede. Ne mogu da zamislim sebe da vodim ljubav u ovome, a da imam, da ima više od, od mene. Es muy difícil. Videli ste i demonstraciju kako vode ljubav. Ovo mi se nisam nadao, ali dobro. Hombre se la cocina, no. Čaj Viagra. Možda to koriste tamo u Kemocima kad ostanu sami, otkud znam. Toda es la casa. Sí. Pika. Oha. Caliente. Caliente. Nema veze. Ajde, ajde, ajde. To će mi biti prvi put u životu da pojedem ovu majansku čelu. Moram ovam da ne udarim glavu. Yo soy Andres. Evo ga, je. Hola. Hola, buenas tardes. Mmm, muy guapa, mujer. Znači ne ujedate, a? Ajde provarimo mi to odmah. Como tú eres la última y pues... Ah, gracias, gracias, Guadalupe. Hombre, ¿cómo te llamas? Grande! Grande os morde Dios! Nije ovo za mene više. Bueno. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu. Istražujući Jukatan, posjetio sam čuvenu majansku prestonicu Ekbalan. Imali ste prilike da vidite epizodu. Ovog puta sam ponovo u blizini, ali neću pričati o plemstvu i bogatim porodicama koje su živele unutar tvrđave, već o naslednicima onih istih Maja, čiji su preci kao i oni danas, živeli u selima van zidina kraljevstva. Dobrodošli u autentično majansko selo Ekbalan, koje se nalazi pored istoimenog arheološkog nalazišta i starog majanskog grada istog imena. Ovdje ću provesti neko vreme i pokušat ću na najbolji mogući način da vam prikažem sužni kako žive Majanci u ovom delu Meksika. Biću gost Vilikančeja i njegove porodice, koja, iako živi kako tako u skladu sa modernim vremenom, poštuje tradiciju i način života svojih predaka. Pa i sam Vili svakodnevno odlazi do Ekbalama kako bi turistima verodostojno prikazao majanske običaje. Kao što vidite po outfitu, upravo se vratio sa posla. Taj spoj modernog i tradicionalnog uvek mi je bio zanimljiv, gde god da sam snimao, pa se radujem današnjem druženju, u ovom živopisnom selu, u kojem je većina kuća prekrivena suvim palminim lišćem. Willy. Willy. Andres, encantado de conocerte. Kanče je majansko ime? Jeste. Koje mu je značenje? Kan je nebo, a će je drvo. I prevodi se kao nebesko drvo. Možda bi ovo ime meni više leglo. Da sam, na primjer, Majanac. Ajmo zajedno. Čekaj, broj, iskoristim svoju visinu. Estás alto. Ha? Alto? Pa ja treba se zovem nombre? Ha? Tu nombre. Willy Kanče. Willy Kanče, Andre Kanče. E sad, ja sam nervo. Pa da, ti bi trebalo zvrši neke po drugačije. Prelazimo u kuhinju kako bi me Willy upoznao sa porodicom. Es mi madre. Bienvenido. Hola. Gracias, Andres. Encantado. Ovo je moja majka. Drago mi je. Također, dobrodošao. Ovo su mi starija sestra, svastika i mlađa sestra. Esposa? No esposa. A gdje ti je supruga? Ostala je u Ekbalamu. Posle korone, turisti ponovo dolaze. S obzirom da sam stranac koji prvi put ulazi u kuću, morat ću da prođem obavezni majanski ritual čišćenja. Do sada sam ih tokom snimanja, verovali ili ne, uradio nekoliko. Ali, pravila su pravila i razlikuju se od oblasti do oblasti, pa svako veruje svom ritualu, što je sigurno sigurno. Zato me je Vili poveo, kako on kaže, do svetog drveta iza kuće, kako bi mi uradio spomenuti ritual. Esta ceremonia es para limpiar el espíritu. Na ovaj način čistimo naš duh i otključavamo energetske tačke, odnosno čakre. Energija zemlje poput zmije ulazi u nas i kroz čakre povezuje sa univerzumom. Viene con fuerza y como una serpiente
llega hacia nosotros, nos atraviesa y nos desbloquea nuestros chakras y nos conecta con el universo. Ovo je uobičajena majanska ceremonija čišćenja, gde koristimo razne primitivne instrumente za muziku, koja će te opustiti dok ti dim od kopala bude pročistio um i duh. Govorit ću na majanskom i preniti ti pozitivnu energiju na svim poljima, što će te štititi gde god da kreneš, jer si povezan sa univerzumom. Zvuči poznato. Ali, još jedno iskustvo nije na odmet. Dokle god mi je duša čista. Kako kaže Vili, nakon što sam mu priznao da sam prošao ovaj ritual nekoliko puta. Sasa que exhibe y mi custamen de cat que to, hola la mente cat que quima, hola la. Cinco victo capo y mi chamán, saco. Si te lo jaje ni hoy, este tu laclo mujer en puxica, sin ati cabella hasta vos. Si te lo jaje ni hoy, este tu laclo mujer en puxica, sin ati cachique, a tus king, en tus casos tabay. Vaya coge, cao este, vaya patán, titón, cao este, vaya, vaya así, hola titón. Muchas gracias. Y un boutique. Y un boutique es gracias en maya. Y un boutique. No importa que seamos de diferentes lugares. Nije bitno dakle si. Na ovoj planeti svi smo jednaki. Imamo isto srce. Time se vode sve maje. Es una herencia de mis antepasados. Sve ovo sam nasledio od svog oca. I to se prenosi generacijama. Voleo bih i da moj sin nastavi tu tradiciju. Tu hijo. Sí, yo tengo que enseñar a mi hijo para que la tradición no desaparezca. Solo para hombres, no mujeres. No mujeres. A šta je sa ženama? One ne mogu da rade ritual. Ne, samo muškarci. Tako je od ovih bilo. Yo sigo la tradición de mi abuelo. Entonces esto va de generación en generación. A las mujeres aprenden medicinas tradicionales. Žene s druge strane od malih nogu uče kako da koriste razne biljke za tradicionalne lekove. Manga! Manga! Trip! Trip! Yeah! Razlog zašto ni u jednom majanskom kući nećete vidjeti krevet je taj što oni krevete ne koriste, a spavaju u hemocu. Naravno, njih sami prave. Nemate krevete? Ne, koristimo samo ležatke koje sami pletemo. Dormimo se na maka. Da li je to težak posao? Zavisi od modela, jer ih i prodajemo. Za jednu je potrebno oko mjesec dana posla. U mes. E se kuro prvi? Može li mene da izdrži? Sigurno je. Naravno, probaj. Dobra stvar ležaljke je što uvek prati liniju tela i udobno je spavati u njoj. Krevet je ravan i ne tako udoban. Ako imaš problem sa leđima, to sve rešava ležaljka. Krevet nije praktičan. La cama es como tabla. Ali je zato praktičan za vođenje ljubavi. I ležaljka je. Stvarno? Da, da, moguće. Se pojede. Kako? Imamo posebnu bračnu ležaljku. Da, ti imaš troje dece. Jeste, i svi su začeti u posebnoj ležaljci, za dvoje. Ima i to, naravno.
Velika je. Taman. Para la moci. Por dos personas. Sí. Sí, es fácil. ¿Es matrimonial? Sí. ¿Es, ¿El nombre es matrimonial? Sí. No. Ah, sí. Ah, bueno. Se puede. To, se puede. Hay, hay... Verovatno si ograničen sa pozama. A, ne, ne, ima raznih. Diferente. Oh, me. Hombre, eh. Diferente. No, es, no, es fácil. Tebi je lako zbog visine. Kako bih ja? Isto. Tambien? Tambien? Si. Ne mogu da zamislim sebe da vodim ljubav o ovome, a da ima, da ima više od, od mene. Dobro, dobro, da, veliko. Naravno, sada nećemo završiti temu dok mi to i ne pokaže. Bukvalno. Si, si, si. Es muy difícil. Es fácil, para tú es fácil. Sí. Para mí, no. La mujer se sube aquí. Sí, sí. Mm-hmm. Aquí. Sí. A šta je sa ostalim ukućenima? Sí. Oni imaju svoje ležaljke u drugim prostorijama, a ljubav vodimo samo noću kada deca spavaju. Los niños se duermen. Duerme? Sí, duermen los niños. Mm-hmm. Y en la noche, en la madrugada. Tako je, vidite kako na ljudi u različitim uslovima ovaj, koriste različite sí, stvari da bi vodili ljubav. Pero para ti necesitas una maca más grande porque sí. Tebi bi trebala veća ležaljka, kao na primjer što koristi moja mama. Como dobro, como el de mi mamá. Dobro, vidjeli ste i demonstraciju kako vode ljubav. Ovo me se nisam nadao, ali dobro, vidjeli ste. U suštini malo više treba vremena provode sve ovdje sa njima kako bi se opustili skroz. Evo, samo meni nalazi i novi hemok gdje ja mogu da stanem. Bueno. Es una comida tradicional. Ovo je tradicionalni majanski obrok. Do sabes o no? Si. Pero hombre se la cocina, no. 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 Znaš li kako se zove? Pošto muškarci ovdje nikada ne idu u kuhinju. Esto es huevo con chaya. Tiene cebolla, ajo i chile habanero. Ovo su jaje sa majanskom biljkom čajom, uz beli luk i chili papričicu. Pored je pasulj uz paradajz i također chili, kao i umak za tostadas. Tomate con pepita i un poco de cilantro. Con la tostada. Con la tostada. Es... Ukusno je. Da, a kao piće imamo sok od limuna sa čajom. Sí. Es fresco? Eha, jugo de chaya, limón. Limón? Sí, de chaya. Todo es en la casa. Sve imate ovdje. Limun ispred kuće, pasulj i povrće u bašti, a i kokoške za jaje. Tako je. Huevos, galina. Sí. Može da se osjeti da je sveže. Perfecto. Kako bih vam rekao, ništa specijalno. Sve ovo što se nalazi u tanjiru, sem ovog zelenog koji liči na spanać, zove se čaja. I u suštini ga oni koriste kao spanać jer kažu da daju snagu. Zovu ga čak i čaja vagra. Čaja viagra. Možda to koriste tamo u hemocima kad ostanu sami, otkud znam. Crni pasulj, umak i tostadas. Ništa lepše, ukusno. Ali kada jedete ovako u Meksiku, hrana je nekako ukusnija. I ljuta. Ljuta. Hot. Ljuto je. Sika. Pika. Es bueno. Hugo. Odlično, perfetto. Nisam ni mislio da ću završiti majanski ručak u Meksiku, a da ne pojedem nešto slatko. Jer ovdje se šećer tamani u svim oblicima. Što za rezultat ima jednu od najgojaznijih nacija na svetu. Ali nećemo o tome. Organizam mi traži šećer i to ću da mu dam. Tačnije, mama Rosita. Nakon ručka, ne mogu da se krećem, tako da sam iskoristio ovaj moment da još dodatno sjednem i da vam pokažem kako u ovim krajevima Maja prave kakao. Kakao, jes? Si, tengo que tostar. Prvo ćemo da pržimo zrna 10 minuta dok im ne otpadne opna. Kakao. Oho. Caliente. Caliente. Nema veze. Doneću ti da vidiš kako izgleda u jednoj od finalnih formi. Aha. Aquí está.
Ajde, ajde, ajde. Ide dim u oči malo. Esa es la tablilla. Evo, pogledaj. Ovo je poput čokolade. To i jeste čokolada. Ko je kao komo čokolade? Čokolade, son čokolade. Samo kakao? Da, nema šećera ni bilo čega drugog. Čist kakao. Ručno ga meljem i stavim na papir da očvrsne. A slatkiš o kojem sam vam pričao, odnosi se na kuvani kakao sa medom. Jugo de čokolade. Es un jugo de chocolate. Sí. Pero este es chocolate, pero es con agua caliente. Kakao u toplu vodu, malo meda. Sad ću to da promešam i savršen napitak. Quieren miel con... Sí. Miel, ma mora bude slatko. Sí. Dulce. Dulce, para dulce. Pa para dulce, pa mora bude slatko. Abejita. No, se puede. Sí, pero no tengo que colar. Yo como esto. Nema veze što je bila pčela. To će biti prvi put u životu da pojedem ovu majansku pčelu. Ta majanska pčela je specifična jer nema žalku, tamo ne tu. Sada moramo da procedimo. Si, por esa abejita. Abejita? No, abejita je dobro, bre. Pa hoću, bre, da pojedem tu pčelu majansku, bre. Daj mi, čoče, moram je pojesti. Bueno. A ver si no está muy dulce. Moram ovamo da ne udarim glavom. Da vidimo nešto iznad mene, nema. Perfetto. Nakon divnog ručka koje su mi pripremile ove dame, idemo da vidimo čuvene majanske pčele od kojih se pravi čuveni majanski med. I taj med smo naravno koristili pijući topli kakao. Esta guapa es, nombre es... Yo soy Andres. Tengo 42 años. Ja sam Andri i imam 42 godine. A ti? Tu? Ote. Ote. Jesu timi. Nemoj da se stidiš. Opusti se. Ti si jedna lepotica. Si un guapa. Koje dete nije? Stidivo? Evo ga i kjer. Sad dolazimo u ovaj opciju da neko ko treba da nam pokaže da je med. Nije tu. Hola. Hola, buenas tardes. Sad smo dobili pojačanje. Vidite, smo na leve strane. Mujer! Muj guapa, mujer! Gracias. Gracias, kvanta años tienes? Veoma lepa žena. Hvala ti. Koliko imate godina? 58. Ja imam 42. I mislim da sam još uvek mlad. Zovem se Guadalupe. A ti? Andres, na španskom. Kao moj muž. Pero mi je esposa no se llama Guadalupe. Samo što se moja supruga ne zove Guadalupe, nego Marija. Isto kao moja čerka. Ja es Marija. Oficina de Guadalupe. Bienvenidos. Majanske pčele su veoma značajne za zajednicu, posebno Guadalupe, koja ima nekoliko košnica. I naravno, prodaje med po dobroj ceni. Med je skup, ali nema ga mnogo. Pa Guadalupe ovo radi pre svega iz ljubavi, koju je prenela i na ćerke. Nemaju žalku, pa samim tim i ne napadaju. I nisu agresivne. Priča mi Guadalupe. Odlučit ću da joj verujem. Znači ne ujedate, ajde da provarimo mi to odmah. Ajde. Tu me prsteva ne ujeda. Vidite kako je dobro. Evo, te spusti se dole. Od svoje nove prijateljice dobijem i prigodan poklon. Što bi rekli, skupaj.
Mišku podsjeni med na kašičicu, odnosno špric. Uvijek smo Riko. To smo mi. Como tú eres la última y pues... Ah, gracias, gracias, Guadalupe. Eres el estúpido. Drugačije. Jeste. Potiče od sveće. Sí, muy diferente. Uh-huh. Es que de eso viene de los... de las flores. Nevjerojatno, probao sam toliko meda u životu, ali ovo kao da ližem neki cvet, bukvalno. Gospodin je ovdje isto kao i Maja, starosedelac, i odatle se proširio kasnije na ostale delove sveta i najpopularniji u Americi. A ono što sam naučio tokom niza godina ovih snimanja, da će se oni oglašavaju kada uradimo. U Meksiku gdje god aste, fudbal je uvek tema broj 1. Prijaće mi malo loptanja. Nisam odavno. Jedini moment kada ja sa 42 godine mogu da igram fudbal više od 2 minuta je ovdje. Vraćam se ponovo kod Vilija. A pre nego se pozdravimo, želeo je da mi pokaže svog posebnog meksičkog golokožog psa. Perro mexicano. No pelo. No pelo. Es natural. Ovo je rasa meksičkog psa. Nema dlaku. Ne. Vidim, ima nešto malo dlake na glavi. Un pelo na cabeza. Sí, aquí en la cabeza. Da, samo tu. Siete de coco se le tiene que poner siempre. Moramo stalno da ga mažemo kokosovim uljem. Jer ovako jako sunce opasno je za njegovu kožu. Ah, sí, sí, sí. Mayas usaron perros así. Usaron para comer? Ranije su ove pse Maje koristile u ishrane, ali i kao duhovne vodiče, jer kada umre vlasnik, sa njimi se hranjuju psa da ga čuva na onom svetu, a sve zbog njegove snage i lojalnosti. Obre, komo te jamas? Kanek. Kanek? Jamak kanek. Koliko ima godina? Tri. Veoma je dobar i jako miran. To vidim. ¿Te gustas? No muerte. Te gusta. Es buen perro. Hola, chicos. Od Egvalama opraštam se uz pesmu i najmlađe. Jer sa njima uvijek je najbolja zabava. Es amor de Dios. Ma? Es amor de Dios. Grande. Andrejeve pustolovine pratite i na Instagramu.